Već mesecima se spekuliše da li će između Rade Manojlović i njenog dečka, takođe pevača Harisa Berkovića, uskoro doći do venčanja ili ne. Kako saznajemo, Rade je nastupala u diskoteci u rodnom kraju svoga dečka. Rade je sa sestrom i dva momka stigla u diskoteku gde je održala nastup, a sve je zanimalo gde će se zaputiti nakon istog. Ona je nakon nastupa završila u motelu, a ne u kući kod Berkovića, a tvrdnje da više nisu zajedno su se izgleda ispostavile kao tačne. Mada moguće da je Manojlovićeva nije htjela u sitne sate da ometa svekra i svekrvu, nikad se ne zna. Ali nama ostaje da i dalje spekulišemo šta je zapravo istina u ovom misterioznom odnosu.